Otkud ideja za ovakvu vrstu muzike? Ne znam, slučajno. Zašto Šemso? Pa zato što Šem 69 i Šemsa Suljaković. Čiji broj telefona bi voleo da imaš u imeniku? Pokojnog Bate Stojkovića. Je li zaista svako veče momačko veče? Nije. Koju pesmu naručuješ u kafani? Otvori se nebo. U čemu su muškarci nezamenljivi? Pa skoro u ničemu, jedno samo što produljuju vrstu. A žene? A žene su nezamjenjive u svemu. Šta je za tebe hormon sreće? Alkohol. Koju želju nisi do sada ostvario? Puno njih. Puno njih. Nisam zabio gol na Anfieldu nikada, a i neću. Koju poznatu ličnost bi izveo na večeru? Pa isto pokojnog Batu i Sinana Sakića pokojnog. Nažalost, nisu živi. Zašto više ne nosite ženske perike? Zato što sam pustio kosu. Šta si bio u prošlom životu? Konjina koji sad. Da li bi ušao u reality? Ne. Gde je bolja publika, u Hrvatskoj ili u Srbiji? Svugdje. Ne dijelim. Najgluplja stvar koju si uradio? Skoro svaka. Koji je tvoj najveći blam? Puno ih ima. Pokrio sam se tepihom jednom umjesto jorganom. Kako si izgledao na proslavi mature? Nisam bio. Odnosno, bio sam. Užasno sam izgledao koji sad. Zašto je torzo baš Dada Topića? Da to simbolizira čvrstinu roka. Gde si se probudio posle najvećeg pijanstva? U autu. Čime se nikada u životu ne bi bavio? Politika. Otpevaj mi svoju omiljenu pesmu iz srednjoškolskih dana. Čekat ću te moja buco, kraj prve gimnazije. Najsmešniji način na koji su žene pokušavale da te osvoje? Ja to ne kontam kad pokušavaju. Ne znam kad pokušavaju. Koja je tvoja najveća fobija? Ja sam hipohondar. Šta radiš kada si švorc? Ništa, sjedim i tugujem. Šta pomisliš kad se pogledaš u ogledalo? Vidi kretena. Sa kojom osobom bi voleo da se menjaš na jedan dan? Sa Mohamedom Salahom. I za kraj, da imaš magični štapić, šta bi uradio? Popravio bi ljudsku rasu. Da ne budu više đubrad, nego da budu fini ljudi. Hvala. Ništa, hvala vam.